Jožef Pehan nije bio samo slikar, vajar, grafičar i karikaturista, već i vrstan fotograf i pionir fotografske umetnosti u Vojvodini. Zaključeno je na otvaranju izložbe fotografija nastalih iz objektiva ovog autora. Tome najbolje svedoče izložena dela predstavljena u Gradskom muzeju Kulturnog centra Vrbasa. Prema rečima Vesne Gregurović, rukovodioca muzeja, Pehan je nesumnjivo intelektualac koji je presudno uticao na razvoj kulture u Vrbasu i okolini. Istoričar kulture Ferenc Nemet istakao je da čuvajući Pehanovo delo čuvamo kulturu sećanja koja mora da nadvlada ne kulturu tihog zaborava. Mi na ovoj izložbi možemo sagledati Pehana iz uglavnom iz kolekcije fotografija novosadskog kolekcionara Jovana Mandića u pet žanrova fotografskih, znači kao fotodokumentaristu, kao začetnika akt fotografije u Vojvodini, kao fotografa koji je 1916. oveko večio razrušeni Beograd za vreme Prvog sredskog rata, veoma su mu značajne te fotografije, e, zatim e, njegova istraživanja u domenu fotoperformansi, a ima još jedan segment gde je on slikao sam sebe i to je napravio jedan e, interesantan serijal uh, o o tome kako on vidi samoga sebe pa je ovo sad prilika da se pokaže uh, njegova foto fotografska umetnost u punom sjaju i da se da se repozicionira u istoriji fotografije Vojvodine i da se pokažu te evropske vrednosti evropske kvalite, kvalitet ovaj njegovih fotografija jer u ovih pet žanrova što sam otprilike i nabrojao eh, on je svuda imao ovaj pionirsku ulogu ali svakako je u vrhu eh, vojničke fotografije a po svojim foto istraživanjima je i u evropskom nivou Uz obilje fotografija, najvećim delom iz privatne kolekcije Jovana Mandića, publika u Gradskom muzeju Kulturnog centra Vrbasa može da po prvi put vidi i fotoaparate kojima se Pekan služio stvarajući svoje van serijske fotografske zapise. Njegova fotografska umetnost je nedovoljno promovisana, a vek od Pekanove smrti zato jeste povod da se podsjetimo njegovih umetničkih dometa koji su po ocenama stručnjaka evropskog nivoa. Obeležavanje veka od smrti Jožefa Pehana nastavit će se brojnim programima tokom cele 2022. godine.